Vojvodina ima kapacitete za istraživanje i ulaganje u brojnim oblastima energetskog sektora, od korišćenja biomase, termoenergije, hidrosolarne i energije vetra, i pokrajinska administracija je na osnovu usvojenih prioriteta jasno istakla našu želju da saradnja sa kompanijama u ovoj oblasti bude osnova za nov ekonomski razvoj. Sa druge strane, predstavništvo Vojvodine u Briselu i jeste servis institucija, ali i kompanija koje posluju u Vojvodini, i treba reći da je NIS svakako prepoznao svoj interes da, sarađujući sa nama, bude na mestima na kojima se gotovo svakodnevno donose odluke koje u značajnoj meri mogu uticati na uspeh u poslovanju.